Danas, kad se ti i ja zauvek rastajemo, Hana, u kalendar novoproklamovane alijanse srećnih naroda uvodi se novi dan radosti. Znam da me gotovo ne čuješ od razdragane kiše, ali oprosti tvom nevešnom pesniku, mada obično ne praštamo pesnicima svojim, što ti je neumereno tugaljive pesme pisao, sve u nameri da ti otme radost ovog trenutka, kada nasmejana odlaziš u egzotični gradić na sunčanim horizontima osebujnih ostrva. Danas, kad se ti i ja zauvek rastajemo, Hana, eto, uviđamo da postoje srećni krajevi. Kako smo samo po bolesnom pismu pisali. Sve u neznanju da će doći ovaj divan dan, kad puknuće život snagom planinske reke, koja pokreće blistavi točak nove mladosti. Danas, kad se zauvek rastajemo, Hana, svetske agencije javljaju simultano izvoljevi od Edinburga do Sevastopolja, ne jenjava veseli dživ probuđenih ptića, doletili samo za ovaj čas sa koralnih sprudova, rasutih po putu do tih ostrva kojima hitaš. Pevat će ti dok zamičeš grotesknu ariju, Hana. Samo mi se srcu rana pozlađuje stara, a ti nastavi da se valjaš od smeha. Danas, kad se zauvek rastajemo, Hana, ja ne prestajem da se smejem. Zadivljen radošću što tvoj plućima kulja kiseonik. I dođe mi da vrištimo sreće dok gledam kako nasmejana odlaziš u egzotični gradić na sunčanim horizontima osebujnih ostrvlja. Hvala.